5 do 9, ljudi, dobro jutro, dobrodošli u razvlačenje na Red TV-u. Imamo jednu fantastičnu i sjajnu gošću koju ćemo upravo sada da uvedemo in the studio. Molim, imamo i gledalce. In the mix. Pa mi sve imamo, nema šta nema ovdje, druže. Ajde, javlje. Čekaj, stani sad, pa ne možete me, neka sačeka gledalac za sekund i ja, ne možemo, razumeš, pričam sada, najavljujem, razumeš, gošću i sad kao, sačekaj, nemoj da ulaziš još 5 minuta. Ne ide tako. Teodora, Dora sa nama. Danas, ili ti Doroteja Kovačević. Kao Teodora. Pa Teodora, pa javljam Teodori. Ćao, ja sam skako drago, izvoli uđi. Teodora mi je tamo u režiji, pa mi nešto sad ću ja. Dobro mi je šulja ovaj. Da, odlično. Doroteja Kovačević, gošćija si. Normalno, šta ti je? Pošto? Vezat ćemo te zradijat. O čemu se radi sad? Ja se pretvaram, obuku sam košulju, dosta je. Izvini, oni ovdje su... Ovdje najbolje da se skineš go, ne znam. Si normalan ti? Pa ne. Kako je ovdje izrazila sve svoje želje? Ne, nisu moje, nego kažem šta mogu mislim. Kako je ovdje izrazila sve? Nisu moje želje. Dobro, Doroteo, pusti se slobodno, šta? Okej. Šta pokazaš na mene? Aj, skini se više, majke te. Aj, šta veće? Dobro sam se ja skidao. Doroteo, dobrodošla, kako si? Dobro jutro. Mislim, dobro sam, mada sam iskreno i tužna. Što si tužna? Pa dobro, okej. Ja ne mogu, pa majke mi, pa čekajte. Jeste, tužna vest, naravno, koja nas je, eto, zadesila, ali, mislim, koliko je on imao? 95 godina, tako? Da. U krajnjem slučaju, ne razumeš, to je neki prirodan tok života. Dobro, naravno. Naravno, da. I nisam mnogo, mislim, ne znam li je okej da se to kaže, ali nisam mnogo mučio, kao nije ono doživio starost, kao, to je, mislim, da je to dobro. Neki ono, a fine way to go, ajde, ako ćemo tako reći, ostavio je... Vidio sam snimak na Instagramu, bio je nekoj emisiji, onda smo upustili snimak Glogovca, brate, on je zaplakao te, brate, kunjem ti se, znači u sekundi su mi oči, brate, čovjek kako mazi ekran, evo viš ti sad isto, te, brate, znaš kakav snimak? Znači, Bože me sačuvaj, majke. Nismo ovo pominjali, do sada nismo željeli da, eto, mislim, da bude to samo nešto što ćemo kao da ispričamo ili kažemo ili šta već. Juče dok smo radili emisiju, ekipa iz režije nam je javila da nas je napustio glumac Vlasta Verisavljević i bila je neka lepa atmosfera pa nismo hteli da kvarimo i nekako bi bilo totalno, razumeš, nešto smo drugo radili i onda sad kao odjednom presečemo s tim, nije išlo. Tako da smo rešili da danas odvojimo jedan deo i segment upravo ovom glumcu. On je naravno bio, evo, možete vidite i na vašem ekranu, neki od njegovih fotki, srpski pozorišni, televizijski i filmski glumac, naravno jugoslovenski i srpski. Neka od ostvarenja u kojima je učestvovao su Mala noćna muzika, Bolji život, Na slovo na slovo, Pljačka Trećeg Rajha, Ivkova slava itd. Imamo jedan njegov video da pogledamo, pa ćemo nastaviti priču i sa tobom. Mislim, i ti si uvela upravo sa tom rečenicom, da si malo tužna. Tako da, ajde da pogledamo ovaj video, vraćamo se brzo, ne treba dugo. Au! Ivona, prema! Kaka legenda, brate. A, Ivka, je li ti bilo ovo zanimljivo za gledanje? Jeste, baš sam se nasmijela. Jedi go, prepoznala se, da se zajebala. Mi smo se nasmijali, Doroteja, lepo ime. Hvala, mada mi se mi zavu Dora, ali dobro. Dora the Explorer? E, i to kao. Voliš da istražuješ? Da, imao sam i ranče svaki dan. Stvarno? Stvarno, ti isto voliš da istražuješ? O, kako ne, da. Ja isto. I Iva. Mi ovdje svi istražujemo svakodnevno. Prostranstva praznog uma, razumiješ, kapiraš, ono, to, nekako, ludilo, totalno. Dobrodošla, jesi se razbudila, kako si, 9 sati, tebe boli uvo, mi smo ovdje došli jutro, ne znam ja kad. Zajedno sa mladim Goranima. Šutnuli petla, vrat. Ja nisam ni spavala, u stvari, nije nešto. Si bila u nekom rejvu, aha. Pa, da, kod kuće sam. Istraživala si? Da, istraživala sam, pa dobro. Internet Explorer? Ne, stvarno nisam spavala. Čekaj, pa sad šta će reći, ne razumijem. Pa ne, razmišljala sam iskreno o vlasti i o svemu tome i o tome šta se onda, mislim, kako se biva tako radostan, pošto ajde sad da ne pričamo samo o kako je umro i tako dalje, nego kako je to biti živ stoliko godina, pošto se mi svi ponekad malo ponašamo kao da imamo... Nije se žalio, nije bio na E? Ne, baš ne, baš nije bio ta... Mislim, postoji jako mali broj ljudi koji su
doživjeli toliko duboku starost da su toliko živi, da nas četvoro kad bi se sklopili, vjerojatno pola ove ekipe, mi dalje nemamo toliko volju za životom kao što je on imao. Tako da, ja ne znam, mislim, ja bih volila da znam kako to, iskreno. Stvarno mu se nekako, u faci mu se vidi ta neka dobrota, ta... Kako, pleni nekako, da, kao patrijarh Pavle isto. Bukvalno vidiš ono... Protišete prosto. Da, kao kako je moguće čovjek koji je prošao sve šta je prošao, da svaki put kao dođe nasmejan i sve pozitivno misli sa kom ne. Zato je toliko živio. Samo da ljudima bude jasno... A vi se žalite što ste ustali rano. Da, je dobro, izvini, evo. To smo više interne fore, znaš. Da, samo da objasnimo ljudima. Dora je sa nama, ona je, ti studirala si... Filmsku režiju, filmsku režiju i između ostalog radila si film sa Vlastom, tako? Radila sam više filmova sa Vlastom i on je, u stvari, kad sam upisala filmsku režiju, prvi film studentski, to je najstrašnija stvar na svetu, posle prijemnog, naravno. Nije, ima jedan strašni film, mogu ti pošaljem link. Nemoj. Možda sam i gledala. Rak film. Da, vjerovatno jesu. Dobro, da. Dakle, ništa, samo je stvar toga da ja sam prva osoba koju sam pitala, kao meni je bilo strašno, čovjek koliko ima toliko godina, svi su mi rekli ne, pokušavaš, kao šta hoćeš da ga ubiješ, on treba da inače igra kako umre u sred filma. I treba da legne na pod, da padne i tako dalje. Kao su mi rekli, u tom momentu on je imao 91 godinu i kao kako Dora, ne možeš da mučiš čoveka, on je star, hoćeš da ti stvarno umre u filmu i tako dalje. Da. Mislim, nije se to desilo, čak sam bila imala zadršku kao kako ja da mu kažem čoveče, kao izvini, ima 91 godinu, lezi malo, aj malo lezi. Kao play dead, kao. Pa upravo, da. I ali on je, mislim, prvo čitao scenariju, drugo, kad je došao od tog momenta, malo su se mi opustili, prošlo već, ja mislim, dva dana snimanje, kao, ali ipak zadrška i on koji čovjek, ajde, stane, imam 100 godina, naravno mogu da legnem, šta ti je ono? 100 godina kada ga traje. Ne, stvarno, jer ovako u šok. Imali smo neke scene na groblju, on koji vozi celu ekipu, koji ide nešljivi, ono, ne znam, mislim da su mi rekli da pre pumpe su stali, ali ih je milicioner zaustavi video vlasnika, aj, teraj ovo. Pa normalno. Tako da, sve te... Jok, nego će njega da maltretira. Pa da, ali, mislim, sve to način kako je funkcionisao i sad to je bio prvi film koji smo radili. I onda, posle smo radili još dva. Ajde dok ti pričaš da mi gledamo neke fotke, bravo. E, to je sa tog snimanja. To je sa snimanja tog filma, tako. Vidi kako je sladak. A koji je film u pitanju? Prvi je Crna kocka, to je dnevni film, mislim, zanimljivo, ali kao dnevni film. Dobro. A drugi, ova prethodna slika je bila sa Možda spava i tu zapravo on je igrao tranvestita u Noćnoj muzici, ali ovdje bi imao susret sa tranvestitom. Aha, i kako je to izgledalo? Genijalno. To je jedna od mojih omiljenih scena iz konkretno mojih filmova. Kako skromno. Imam jednu scenu iz mojih filmova koju baš volim. To je scena sa tranvestitom i sa Vlastom koji je nekada glumio tranvestita. Top! Ovo je sa posljednjeg studentskog filma pre ovog sad što treba da radim. Gdje je on isto trebalo da igra. Mislim, nije se desilo. Ali ovo je sa Slobodna iskakača i tu igra čoveka koji je pokušao da skoči i da se ubije pošto je film o tim ljudima. I onda kako slavi prvu godišnjicu, evo ovo isto sa snimanja. Jel mu je to posljednji film ili? Pa nije mu posljednji, ali je posljednji sa mnom. Posljednji sa mnom, da. I tu je, ne znam kako je moguće da neko kako stariji da sve bude ovako veseli. On je čovjek, to su bila noćna snimanja, pritom jedno još 12 glumaca i sve to je sad kao čovjek koji dolazi, snima noću, ne žali se, mladi se žale, on se ne žali. A čekaj, koliko filmova on ima? Koliko si mi filmova? Uf, baš dosta. Ne znam tačnu brojku, znam da je preko 350 predstave odigrao. A jel postoje još neke možda anegdotice? Mislim, djelo je kao da je on unosio neku ono... Vedrinu i pozitivu, da, ono. Ajde, prvo ću krenemo od sinu, su me podsjetili kolege, to je juče, sorry, kad sam čula, pa kako su mi se javljali, znaju da sam bila bliska s njim. Jedna od najbitnijih, mislim, najsmešnijih stvari je čovjek sa tog posljednjih snimanja, on je bio ozvučen kao i svi ostali, naravno, i pošto dolazio je sam na snimanja svojim kolima, i sad to posljednje jutro, mi završavamo snimanje, on ide, tog dana ima neka gostovanja, ima igranje predstave, a to je noćno snimanje, mi kao završavamo posle 12 sati, čovjek koji ima u tom momentu oko 93 godine i trči ka kolima.
I tonci trče za njim, ne mogu da ga stignu da bi skinuli bubicu pošto je zaboravio da skine bubicu. I kao, mislim, u fazonu kako je moguće čovjek trče brže od tonaca, šta se događa? Tako da, to je bilo super. Kako je bilo? Prvi put kad smo se upoznali, to je bilo u JDP-u kad sam otišla da, u stvari, pitam kao da li bi igrao u filmu i tako ja pala s Marsa, ne znam nikoga i to sve. Da. Ovaj, čovjek je prvo mene pomešao sa Lenom Kovačević, koji se prezivam Kovačević. I ja rekao, dobro, i onda smo, onda je skapirao ko sam, jer ono je nikad zato nije zaboravio, onda je svaki put rekao, ne, zbog ovoga ću ti igrati svaki put u filmu. I ne znam, ima, pa ne znam sad u stvari, znam da kad god bi ga zvala, on jako volio mušmule. I pošto ja idem nedeljom na pijac, na Bajloni, da, u jednom momentu kako je krenula korona, ne znam, ja sam tako, jako sam se vezala za njega, smo se čuli, pošto on imao tako moment, pozove me, ja prvo mislim da nije pogrešio broj, pre, dok nisam skapirala da stvarno mene zove. Ko da li, Vlasta me zove, zašto imam propušteni poziv od Vlasta, šta se događa? S druge strane, malo me laska, ide kad vidi. Zovem ja njega. Halo Vlasto. Halo Vlasto, dobro dan. Pritom, uvijek sam imala, kad sam počinjala kao to, kao, stavljala sam sliku specifiku, mislim, imala sam sliku njegovu sačuvu, ono zove i iskoči on. I onda sam kao, i sad zovem ja, kažem, dobro dan, Vlasto, zvali ste, on kaže, a jesam, jesam, ja da vidim šta radiš, kako ti ide montaža filma. Mislim, koga, ne znam, da, studentkinju, da, da. Zašto mene tu sad, na... Neke tako možda da, retke situacije da, ili ti zapravo da. Neke situacije koje ti i možda onda, i ohrabre kao... Da, pa me je par puta zvao da mi čestita, kao, ne znam, Božić, vamo tamo. I onda sam krenula ja njega da zovem. I onda, ne znam, onda smo tako nekako se zvali. Tako si izgradio taj odnos i stvorilo to neka vrsta prijateljstva. Da, i onda to na pijaci, ono svaki put iste žene, pa mi pitaju kao, pa gdje ti je Vlasta, vamo tamo kad je krenula korona. I onda sam tad ko saznala u stvari da volim mušmule i pošto kod mene na placu imam dvorište, imam mušmule, onda smo odatle nosili kad nije bilo na pijaci, pošto se redko nalaze dobre. Znam da je voleo jagode i voleo je da ponekad je kupovao praziluk, ali onako, najviše kao ponekad te to je tražio i ne, ne znam baš. A čekaj, ja sad sam, naišao sam na neki podatak. Ajde. Da kada je bila televizijska premijera filma pomozi mi, Slobodni skakači. Da. Da je na taj dan je kao Jay preminuo, tad se saznala ta vest. Da, a pesma koja prati taj film i... Je Nedelja. Je Nedelja. Da, to je meni bilo čudo. Mislim, u stvari, zapravo... Mislim, ne veze sa... Mislim, imao veze, veze s Vlastom, opet bio je kao, u filmu, ali s druge strane, kao što je zdešava čovječ. Pa da, ne, ne znam, mislim... ne znam što bi ti rekla, mislim, Jay kao svakome, ja ne znam, ne znam ni jednu osobu. Mislim, on je nekada kao, pre nego što ona, ne znam, 90-ti, kao ako gledamo istoriju, valjda, sve te, naravno, muzika nije bila toliko popularna do jednog momenta u 90-im i onda je čovek počeo da osvaja svojim baladama da. Zapravo sve ljude. I onda je osvojio zapravo kao celu širu javnost, ok, postoje neki ljudi koji su možda protiv njega, sad, mislim, protiv, ne vole ga, ne znam, ali ja nisam sigurna da postoje osoba koja ne može pogodi barem jedno njegovu. Digresija, pre nego što nam kažeš, zapravo jedno pitanje totalno nevezano za temu, pre nego što nam kažeš šta se zapravo radi u filmu kratko i onda ćemo pogledati jedan insert ili ti neke kratke klipove sa snimanja. Zašto ti zovu Dora Motorola? Okej. Ništa, hvala Teodori. Nije Teodora. Nije, ne? Nije Teodora, neko drugi. Dobro, okej. Neko drugi, nije Teodora. Pa, ne, ovako, ima više, oću. Ne znam šta je, razumiješ. Nije, okej, nije smešno, nije toliko smešno. Dakle, Dora Motorola. Možda nije, ne znam. Pa ovako, prvo, ja sam jako, moj čale je u kući imao Motorola redovno. Je li on pandur? Pa, inspektor je bio. Dobro. Vrati se, budi hrabar. Jodik je pao! Da ti zezam! Ova priča neće biti uvijek smijeha. Bog te kaznio! Pao sam na bubicu, vrati! Debel je pao, jao! A ovo vrati. Jebem ti papuče. Sad je presovana bubica. Jebem ti papuče. Ne znam ti druže. Pa nosiš čizburgere, jebo tu emisiju. E, ovaj... Seti se toga sad kad budem, mislim sad ću ništa, u suštini... Jesi dobro? Ma joj, bre, nastavi ti da priča. Druže, dajte knjigu, gospodar pršenova. Izvini. Pa čekaj, šta, zar nemaš u knjizi kao šta se dešava? A to je sve fora, vrati, razumeš? Kako knjiga, prezuda. Kakav ljubavnik. Pa ništa, u suštini,
zbog toga, ja sam kao odrasla držeći, mislim, ono, čačkala sam Motorola. I onda kad sam počela da radim po snimanjima vamo tamo, jel te, svi ti daju Motorola i ti moraš da komuniciraš preko Motorola. I jedino znaš. Da, ja jedina u stvari znam, pošto ja uzmem Motorola i držim je non-stop i sam se derem na šanice, ne derem se, ali komandujem. I onda tako dok se ne izvrši, ja sam non-stop na Motorola i ne zanima me što drugi ljudi pričaju i tako kogod da pada, što god, samo se obavi posao. Kad smo kod pada, u mojoj novoj knjizi kako da postanete savršeni ljubavnik, bukvalno je opisana ova scena koja se sada dogodila. Dakle, napravite neku foru, skeč, ustanete i krenete da trčite u nepoznatom pravcu, zatim se srušite i onda dođete do osobe kojoj se udvarate i kažete joj, pao sam na tebe. Idemo pogledamo neke kratke snimke sa ovog snimanja, da vidimo šta se to izdešavalo. 9:15, dobro jutro, dobri ljudi. A, hoćeš, evo ti, ajde, kako da postanete savršeni ljubavnik. Jao! Skoro kao Željko Samardžić. Ajmo. Dobro, snimit ćemo za jedno 4 dana. Donesem i teo sam ovo i donio sam i ovo. Ja! Ali ovako gospodski da skoči. Eto, to sve propustila. A nije sve. Kad si išao da malo kažeš? Ajde, ajde. Ćao, deda! Kako ti? Dobro. Gde si ga dao? Duže. Evo. E, da. Sedi, sedi si. Sedi, sedi. Sedi, sedi. Sedi, dobro, snimit ćemo za jedno 4 dana.